Pređe na neku granicu, a više nije ona. Ono sinu uzima 50, ovako, uzima neko i ovako, uče skače ovako, u stolu, lopi, lopi to nije. To ne boli na sinu, nemoj raditi. I ona žiže isto. Pa boli me dupe, i godine, više ne mogu ni to da je slušam. Niko, udari to. Niko. Malo još koji, malo, ovo je ovako. Nosi tamo. Jedan ne. Nosi tamo. Ne moguće. Ubi ga kopu, ubi ga kopu. Ali šta misliš, mi će da ja čutim na meni pred svaki dan? Skupo je sirom, dječak, skupo je sirom, stoji da ne. Zakrije da bi. Non stop mi dolazi, non stop plače, non stop puka, žali se na miću. Pa jebite on, reci mu. Mani, prijedno sam ja ušao ovdje, znaš ti šta priča o njemu? Sve najgore. A on tripuje... On tripuje da je bitno, da je zbio, znaš, stvarati. Pravo mi je bilo okej, pravo mi je bilo okej, ali gledaj mi je... Ovo nije naravno. Ovo, znači ono su sve pravi, sve se pravi. Što je na kože pravi, kad bolo da dvije kukaj uče, to je te fazi. Aha, i jo, do 70 godina. Ne bi se ja da sam žensko mogu poljubi s njim, zbog onog zuba, duže smrdi na metar i po. Nekad sam rekao da vam ova agresivna, si kao na mene, tu odvora. Ja pokušavam njemu druga da kažem, ne da smiri se, putoći se zajebali se. 88, 88. Ne da se smiriš, te bajate, kažeš se treba ti piješ čoveka što to nekako je u mamu. Pozvalo se kakav je DJ-o kad imao već ovo. Kad proče sam gledao žurci, ne znam da sam bila 10 minuta. Ona ima veliko guvi. Koliko? Vidi se koji je gradsko, vidite koji je čolak, koji je čoba čolak. Dobro, lepo si rekao. Čoba nije jednako čolak. Lepo si rekao.